vidim ljude, vidim vratove i vidim zube, vidim satove, svi na 5 do 12 i vidim... Vidim imućni, vidim nemoćni, vidim ponor između i vrane kako ga obleću. I nikoga da presreće nesreću, vidim nismo zapatnici, jedni drugima smo saubice. Vidim crni dan kad ljudske haubice krenu na sumice. Vidim do tada samo veliko da, svi osvijedno. Da on vidi našu stvarnost bolje nego mi posmatra, često je komentariše, a mi upravo gledamo video spot za pesmu Vidim. On je svestrani umetnik, pre svega muzičar, u rap, hip-hop žanru, književnik. Osim što piše muziku za sebe i druge kolege, stvara kompozicije i reči songova za pozorišne predstave. Nedavno je objavio novi mini album Zarad sutra, duetski projekat sa muzičarem koji sebe zove Sinovac. Naš gost je često aktivan na koncertima koje uvek lako i brzo rasproda. Kakvo je leto pred njim i kakva je naša stvarnost o tome ovoga jutra. Ja u našoj letnjoj bašti uz prvu jutarnju kaficu razgovaram sa Marcelom. Dobro jutro, hvala ti što si ovog jutra sa nama. Evo tu su ovi insekti koji se čuju. Ja čujem i tvoju muziku u uhu. Ja čujem samo insekti. Ne znam da li gledalci i gledateljke čuju, ali inače ovde gde sedimo baš se prilično intenzivno čuje ovo šta god bilo. Da, šta god bilo. Mislim da nisu ptičice, mislim da su insekti. Nije. Da. Ali hajde da se osvrnemo, evo ja sam spomenula Zarad sutra i ova igra reči je potpuno svojstveno tebi. Ukoliko se osvrnemo na napet show, onda na Noevu varku, treća strana medalje, voliš da se igraš ovako rečima. To mi je inače posao, da, ali ovo nije moj izum, ovo je izum mog kompanjona na ovom projektu, Miloša, takozvanog Sinovca, što sad uvek koristim priliku javno da kažem da to nije slučaj nepotizma, nije moj nije Sinovac, tvoj, samo je to čovek u pseudonim. To je moj dobar drugar iz Smedereva koji takođe je godinama za mikrofonom i učinilo nam se da su naši načini pisanja kompatibilni. I onda smo se odlučili na taj, što se od onog bare kaže, projekat sa strane. Dakle, recimo u mom slučaju između dva albuma, dakle posle Noeve varke, a pre nego što na jesen sa bendom uđem u rad na novom albumu, odlučili smo napravimo nešto ovako. To je osam pesama, sedam je izašlo, osma je na putu. I kad smo razmišljali kako da se taj tandemski projekat nazove, onda je Miloš istrčao sa tom idejom. Naravno da je nastalo tako što je bio u knjižari, potpuno očigledno da je bio u knjižari, neki ortak je video Ničea koji je bio sa njim i nešto je smandrljo, nije baš dobro pročitao naslov čuvenog Ničeovog dela i Miloš kaže, šta si rekao, kao zarad sutra, kao mare, ovako ćemo, super, zvuči dobro. Da, i zvuči, i evo, da, ja sam prepoznala tvoj stil, ali evo vidiš da ti ljudi oko... kažem, to govori o kompatibilnosti našeg pisanja, što je super, super kad s nekim udružiš snage kao što smo mi ovde na ovom projektu. Da, jel ćete udružiti snage i na nekim nastupima, ti sad nastupaš prvo u Bosni i Hercegovini, pa Zaječar, pa Exit, jel će biti i tu prilike za neku sinergiju ili si samostalan? Vidjet ćemo što se zarad sutre tiče. Ovi sada koncerti koji si spomenula, to su ovi standardne varijante repertoara benda i mene. Dakle, prvo ide Zlatna nit, festival u Bosanskoj Krupi, to je sad u četvrtak, pa onda Mostar Summer Fest 29. pa onda koncert u Zaječaru 4. jula, pa onda Exit 13. mada će to biti u ranim jutarnjim časovima, pa je više 14. ali pada na 14. Da ne zbunjujemo ljude, da. I onda 19. jula je u Nišu jedan lep festival koji se zove Dođi na Amfi, koji tu postoji već duže od decenije. Eto, to je recimo pet narednih koncerata. Da, i to je divno u stvari da leto počne. Za vas muzičare je leto su ti muzički festivali. Jeste, pa da, to je mislim, blagodet ovog zanimanja. Stalno si na točkovima, stalno putuješ, upoznaješ ljude, vidiš druga mesta. S druge strane, pomalo je mana što ništa ne stigneš zaista da vidiš, jer život nije tako uzbudljiv kao što zvuči. Znaš, u principu mi dođemo na lice mesta ranije tog dana kad je svirka, onda ideš ono tonska proba, obično bude kao hoće li sve biti okej, jel fali nešto, ako fali daj da se nađe, da se nabavi, nema kabla, nema, daš, i onda u principu posle imaš malo pauze, onda ide koncert i onda kombi ideš nazad. Ćao. Tako da...
I nije toliko uzbudljivo, kad se kaže. E, dobro, kad prođe to radno leto, evo spomenuo si radno jesen, ali to znači da imaš završen, da je sve to posloženo, da samo treba da se snimi ili tek treba da počne rad na novim pesmama? Ne. Ne. To znači da kao i prošli put kad smo... Čekaj, sa promišljenjem. Pa je, kad smo Novu Varku radili, doneli smo odluku da to bude konceptualan album, da se pesme, dakle, ponašaju kao poglavlja romana, da se priča nastavlja iz pesme u pesmu. I ja sam onda došao pred ekipu sa kosturom te ideje. Dakle, šta su ove pesme, šta se u kojoj dešava, i onda smo počeli da radimo manje više hronološki tačno tim redom kako i na albumu. I tako će biti i sad. Dakle, i imam si plan. Sasvim dovoljno da se napravi sastanak i da počnemo da pričamo o tim idejama. Onda kad se uđe u proces, tu je naravno prava i zabava i muka. Ali, eto, tako će nam izgledati jesen. Dakle, ideje su te, šta mislimo o tome, šta možemo da dodamo, šta nam se ne dopada pa ćemo da izbacimo i onda... Juriš. Da. Znaš što mi je fascinantno? To što si nekako uspeo sve svoje interesovanja, sve svoje talente da spakuješ u to nešto što si ti. Pretpostavljam da kada si bio mali imao si raznorazna interesovanja i strip i književnost i muzika. Jesi imao dilemu, jo, kako ovo sad sve nekako da spakujem? Jesi imao bojazan da ćeš moći u svemu da se pokažeš, jer takvo zanimanje, na primjer, pre 20 godina kad smo bili mali, nije postojalo. Ne postoji ni sad, verovatno, ali možemo da ga izmišljamo, da. Da. Pa ne, znaš šta, nekako mi se pokazalo da je zajednička nit svega toga u stvari želja da se bude pripovedaš, da se ispriča priča, jel? I u suštini, to je moj odgovor na pitanje šta si želao da budeš kad porasteš. Sve je niklo iz toga i danas tako pristupam tome. U suštini, kad sednem da pišem kolumnu za danas, takođe imam nešto što hoću da ispričam. Tako je kad sednem da pišem pesmu, tako je kad radim na poglavlju romana, tako je manje više u svemu. Tako da, u suštini, naš delo je kao da tu ja nešto žongliram s pet različitih zanimanja. Ali suština je jedna. Ali suština je ista, da. Razlika je u formi, u formatu, samim tim i u pristupu, ali da, iza svega toga stoji apsolutno ista stvar. Da. U kojim segmentima najviše uživaš? Evo sad si rekao. Ja spomenula sam malo pre... U spavanju. Dobro, to nešto na moj račun što sam te probudila. možda. Ne, zezno strano, znaš šta, pa meni je super što pre svega kolumnisanje ili pisanje proze je u suštini posao za jednog, za razliku od ovoga što radim sa muzikom, što je u mom konkretnom slučaju uvek timski rad, uvek koautorski rad, više ljudi. I onda te prosto dinamika jednog procesa odmara od dinamike drugog. Vamo si suviše sam, vamo ume da bude ono, mnogo ljudi. Da, mislim što je odlična stvar, ali prosto kažem, dopada mi se što, znaš, imaš taj prekidač gde na jednom kraju piše timski rad, na drugom kraju piše ti sam i onda uvek možeš da prespojiš žice kad se umoriš na bilo koji način od jednog ili kad prosto osjetiš da više da ti treba pauza od jednog pristupa, imaš ovaj drugi, tako da vrlo skladno za sad. Da. I ono što sam na početku rekla, kako si ti taj koji nekako možda i bolje vidi sve ovo što nam se dešava, bar takav utisak stičem kad te slušam, kada govoriš o nekim onako dešavanjima koje su aktualne. Poslednji put je to bio slučaj na Filozofskom fakultetu kada je bila tribina posvećena Vuku Cviću i evo, hajde da iskoristim tvoje gostovanje i da prokomentarišemo i to. Juče ministar unutrašnjih poslova rekao da kada su ga pitali zašto još uvek posle više od dve nedelje nema i dalje snimka sa te kamere koja se nalazi na tom kafiću gde se desio taj incident, on kaže pa MUP radi svoj posao, on se ne meša u te operativne poslove. Jel veruješ tim rečima kada ih čuješ? Pa, naravno da ne. Čuli smo još jednom to sada već standardizovano opšte mesto koje u suštini kaže pustiti institucije da ne rade svoj posao, a vi gledajte svoja posla. Ali ovo jesu naša posla i ne kažem to samo zbog toga što mi je Vuk drug, nego prosto da se o bilo kome radi, mi moramo da shvatimo da to jesu naša posla. Dakle, ovi ljudi nam govore da okrenemo glavu od stvari koje nas se tiču, da okrenemo glavu jedni od drugih i da u suštini svako od nas pomisli
baš dobro što se nije desilo meni. To je sistem koji ovi ljudi žele da naprave, a naše je da na to ne pristanemo. A kada ćemo svi shvatiti da to nije stvar Vuka Cvića, da to nije stvar jednog novinara, nego da je to naša zajednička stvar? Mnogo bih volao da znam odgovor na to tvoje pitanje. Što se mene tiče, čudim se zašto se to nije desilo juče, u smislu zašto se nije već desilo do sada, jer nekako svaka ta vest je ili još užasnije od prethodne, ili se prosto karika na tu ogromnu gomilu nedopustivih vesti, da bilo ko stvarno može da kaže, pa dobro, da li je moguće da stvarno, nikad ta gomila nije dovoljno velika da se trgne ono što se najčešće zove kritično maso. Međutim, iz nekog razloga, pisao sam skoro u kolumnama o tome, dakle, ti ovde imaš 50% građana i građanki koji odbijaju da učestvuju u ovome. Ne glasaju, ne oglašavaju se, ne reaguju. I meni se čini ovako, krećući se među ljudima, da je to ili zato što nekim čudom im ovaj užas još nije dovoljno užasan, nekima, a nekim drugim ljudima je to zato što je ovaj užas već odavno preužasan do mere da ih potpuno parališe. I da prosto ne umeju da odreaguju na ovu količinu strahote. Tek od osobe do osobe, koji god od ta dva razloga bio, imaš jednu masu koja ne reaguje i imaš vlast koja vlada apatijom i instaliranjem i apatije i produbljivanjem. Jel postoje trenuci kad si ti tako osjećaš? O da. I onda nešto slično kažeš i javno, ako se baviš javnim poslom, kao u slučaju tvom i mom, i onda te neko optuži da širiš defetizam. I ja se negde slažem da ne treba nam još više beznađa. Ali s druge strane, što bi rekla moja drugarica Brana Antović u razgovoru koji smo nedavno imali, ali to je u tom trenutku bila moja istina. Ja mislim da ljudi treba da dozvole sebi da priznaju, ajde možda možemo se suzdržimo javno, da ne bismo širili defetizam, ali privatno mislim da moraš dozvoliti sebi da kažeš, ok, ja sad stvarno ne vidim kad se i kako ovo završava. Mislim da je jako dobro da se iz tog stanja i izvučemo i vratimo u neku novu volju, nadu, borbu, ali ne dozvoliti sebi da ti ovo deluje beznadežno, značilo bi da potiskuješ, a onda ćeš da eksplodiraš. E pa hajde, da se ne dovedemo u tu situaciju. Da se ne dovedemo u tu situaciju. Hvala ti mnogo što si ovoga, u ovoj moj bučnoj bašti dio ovoga jutra, ali nadamo se da su nas čuli oni koji treba da čuju. Hvala ti mnogo što si ovoga jutra bio sa nama.